Ako setivši se onoga koji te je uvredio ili ti je naneo štetu, ili te je osramotio i oklevetao, ili ti je učinio neko drugo zlo, počneš da ispredaš pomisli protiv njega, u stvari sam sebe zlo nanosiš. Ukoliko ga se ne sećaš kao svoga dobrotvora i lekara, prema njemu se nepravedno odnosiš, jer je on razotkrio strast od koje boluješ, da bi se ti izlečio od nje. Dužan si da ga se sećaš kao lekara koga ti je poslao Hristos. Onaj ko želi i traži da se izleči mora ćutke stisnuši zube pretrpeti ono što mu naloži lekar. Bolesniku nije prijatno kada ga operišu ili mu spaljuju ranu ili mu daju sredstvo za čišćenje. Ubeđen da se bez toga ne može izbaviti od bolesti, on se predaje u ruke lekara sa uverenošću da će se kroz taj mali neizbežni bol izbaviti od teških pogoršanja i dugotrajne bolesti. Ukoliko ovo ne iskoristiš kako treba i ne odstupiš od zle strasti svoje, nije kriv za to Gospod Bog. Znaj, tvoje stradanje je znak da je tvoja duša bolesna. Da nisi bolestan, ne bi ni stradao. Zato treba da blagodariš bratu na tome što si preko njega saznao za svoju bolest i da to što si od njega pretrpeo primiš sa ljubavlju kao celishodni lek poslati ti od Gospoda Isusa.